Dobro jutro, je psihoterapeut Biljana Ćulafić. Biljana, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dobrodošli i pričat ćemo o ovim zaista jedinstvenim i zanimljivim asocijativnim kartama za traumu i stres. Tako je, sada na 11. kongresu psihoterapeuta Srbije su predstavljene i u naučnoj javnosti. One predstavljaju psihoterapijski alat koji pomažu klijentima koji dolaze na psihoterapiju da lakše pričaju svoje priče, svoja traumatska iskustva i svoja stresna iskustva. Možete malo pokazati same karte. Da, da. One deluju na nekom, kako da kažem, prekognitivnom nivou. Vrlo su emotivne i deluju direktno na emocije ljudi i oni traumatske iskustva su takve da ljudi teško pričaju o njima i upravo ove karte pomažu klijentu da otvori neku priču o traumi i pričajući o tom zeki koju vidi, a sa kim se mogu povezati i deca i žene i odrasli. Anesa Vilić i ja smo autorke, Kosta Milovanović i Zeki Udahnuo život. Te karte izazivaju onako baš duboke emocije i onda terapeuti počinju da pričaju sa klijentima o njima. Možemo i mi, Aleksandre, malo da... Naravno, znači šta znači sada... Evo, kako to funkcioniše? To funkcioniše tako što obično se ponude te karte i kaže se klijentu izaberi jednu ili možete izvući neku. Evo, na primjer. I onda kažemo klijentu izaberi kartu koja tebi privlači pažnju. Aleksandar, ti pogledaj koja tebi sad tu privlači pažnju. Ja sam izvukao ovu, na primjer. Ti si uzeo. Koja bi privukla? Ti izaberi neku koja ti privlači pažnju, da. Evo, ne znam. Na primjer. Dobro. A, okej, dobro. Šta ti vidiš na slici? Zašto ti je ona privukla pažnju? A ne, Zeka razbija led, jel? Da, da. Dobro. A zašto ti je privukla pažnju? Na šta tebi to liči? Vidio sam neku akciju, mislim prvo da je neka sportska akcija, sad vidim da je razbijenje leda te kad sam bliže pogledao. Da li ti, Aleksandre, voliš sportske akcije? Da, naravno. Pa zato ti je vjerojatno i privukla pažnju. Ono što je interesantno, kod ljudi koji nisu doživjeli velike traume, neke od ovih slika neće izazvati nikako, kako da kažem, nešto loše u njima, ali onaj ko je doživeo, on će ovako da kaže da ovako sam se ja u momentu kada sam imao saobraćajnu nesreću osetio kao da me pogodio grom. Ili će reći ja u tom odnosu sa tim predatorom seksualnim kojim iskorišćavao sam se osjećala ovako kao neka marioneta koju vuče. Ali ono što je lepo, u stvari ljudi pričaju o sebi, pričajući o zeki, oni pričaju o sebi, ali ne samo o sebi, nego mogu da pričaju čak i o nekim drugim ljudima. Naprimjer, ova karta, pošto postoji 50 karta, nisu sve karte stanja ljudi u traumi i stresu, nego su i neke karte isceljenja. Naprimjer, ova karta gde se dvoje zeka šali, ukazuje na to da je osoba izašla iz nekog stresa i traume i da je možda baš preko druženja ili još više kroz ovu kartu, upravo kroz razgovor sa psihoterapeutom ili sa prijateljem uspela da izađe iz traume. Dakle, karte služe za to da čovjek isceli od traumatskih iskustva i da isceli i da izađe iz tog stanja stresa. Kako vam ove karte pomažu kao psihoterapeutima u saradnji? Mnogo pomaže, mnogo pomaže, mnogo, mnogo otvaraju, zato što, kažem vam, meni se dešava, pošto ja radim dosta sa žrtvama seksualnog nasilja, desi mi se nekad da prođe godinu dana da meni osoba ne kaže za to, jer je stid toliko veliki i toliko im je neprijatno, nije da nemaju poverenje, nego jednostavno toliko je veliki stid da onda treba jako dugo vremena. Ove karte pomažu u smislu da kad neko, na primjer, vidi ovog zeku koji se prebundao, vrlo često žrtve seksualnog nasilja, na primjer, se prebundavaju kasnije kako bi sakrili svoje telo. Ali neko drugi ko to nije doživeo, imam jednog klijenta koji je rekao ovako sam ja, zbog svih svojih obaveza, ovo sam ja, više ne znam šta. Dakle, ono što je interesantno je da slika govori više od 1000 reči, ali slika pokreće više od 1000 priča. Svako će to interpretirati na svoj način. I onda to otvara priču. To su zapravo slike koje pokreću na priču koje vode ka isceljenju. Naši gledalci, na primer, kako mogu doći do ovih karata i da li mogu
da posmatraju i gledaju ove karte bez vas, psihoterapeuti, ili ipak mora mogu, ali je mnogo korisnije da to rade psihoterapeuti. Anese i ja smo zapravo hteli da osnažimo psihoterapeuti, jer mnogi psihoterapeuti kažu ja ne radim sa traumom. A zapravo svako bi trebao da radi sa traumom, jer je svaki čovjek doživio bar neku traumu. Pa gubitak bliske osobe, pa i roditelji, to je trauma. Svako je doživio da mu, evo i sad je ovo vreme, da mu umre neki prijatelj. Dakle, svi mi moramo da razgovaramo o traumi, jer što više pričamo o tome, ljudima će biti lakše da se otvore. Ovo je pre svega psihoterapijski alat. Može se desiti da neki klijent kupi karti i kaže ja hoću na ovom da radim sa tobom, ali bi bilo mnogo bolje da psihoterapeuti se sami informišu kako ove karte rade. Ove karte su jedinstvene u svetu. Dakle, niko ovakve nije napravio. Postoji mnogo tih asocijativnih karti, ali na ovaj način ne. Stanja koje opisuju su vrlo često teška, ali zato smo upravo izabrali lik Zeke, jer je on onako nekako, može se svako povezati s njim i deluje vrlo toplo, ali neke slike nisu baš prijatne. Kako vas mogu kontaktirati naši gledalci? Pa mogu da me kontaktiraju psihoterapeut Biljana, dakle spojeno @gmail.com, mogu da ukucaju Biljana Ćulafić pa će me lako naći, jer dosta izlazim u javnost, inače se borim protiv nasilja u porodici i sistemski sam porodični terapeut, sad sam šema terapeut pod supervizijom i terapeut sam za traume i EMDR. To je ova terapija sad koja je dosta postala popularna u poslednje vreme preko iskustva princa Harija. On je pričao da je upravo preko EMDR-a taj odlazak tamo u Kanadu i sve što mu se dešavalo u životu mnogo lakše prošao. Kroz psihoterapiju mi jačamo odrasli deo osobe. Zato ja koristim i lutkice u mom radu. Dakle, plišani drugari, otkud ovdje to pita? Plišani drugari su tu zato što meni je mnogo lakše kada osoba treba, na primjer, da sedne u stolicu, da uzme, na primjer, ovu sovu i da kaže, ja pitam, šta bi sada iz tebe rekao ovaj tvoj racionalni deo? Pa rekao bi da sam hrabar, pa rekao bi da sam ja sam preživao ovu traumu. A postoji i ovaj kritičar, ja sam izabrala tu lutkicu tako pošto je namršten. Vrlo često to su norme koje nam govore zašto si to dozvolio da se desi, ti si kriv, to nije u redu. Znači, to je onaj kritičarski deo nama i mnogo radimo na tome. Generalno, ljudi koji dolaze na psihoterapiju imaju jako izražen taj kritički, kritizerski deo u sebi. Imaju ovaj deo racionalni, koji se zasniva na zdravom razumu, ali mnogo više imaju ono što su pokupili tokom godina, ne smeš, ne možeš. Takođe koristimo u lutkicu mede kao saosećenog roditelja. On je onaj koji kaže bravo, bravo, uspeo si tu traumu, uspeo si da ispričaš to, ideš napred, preživao si, to je odlično. I ono što bih ja rekla za sve ljude, mi takođe kroz psihoterapiju jako podstičemo kod ljudi happy child mod, odnosno mod veselog deteta. Što više smo mi radosni, što više se smejemo, što više smo u dobrom društvu, što više radimo stvari koje volimo da radimo, to smo više u poziciji da budemo veseli, evo, kao ovaj Zeka koji igra. I to smo zdraviji. Ja uvijek ponavljam, nemoguće istovremeno biti suštinski radosan i povezan sa tim unutrašnjim detetom, a pritom biti depresivan i anksiozan. Zato to koristim metaforički. Da, dakle, šta rekao još, da modus vivendi sistem, ali tako? Modus vivendi sistem, tako se zove moj centar. Inače, ne dolaze ljudi samo zbog trauma, dolaze zbog svakodnevnih nekih dilema. Generalno, na psihoterapiju dosta dolaze zdravi ljudi, ali prosto su u nekom problemu ili ih nešto iznutra tiše, oni ne znaju šta. Obično, kada malo zagrebamo dublje, sve dolazi iz detinjstva. Dakle, Freud je zaista bio u pravu. Samo što savremena sada psihoterapija mnogo brže obrađuje to što se desi u detinjstvu i mnogo brže dolazi do toga, do zaključka šta je zapravo problem. Ali bih rekla da nema brzih rešenja u psihoterapiji. To je ipak proces.
Svedoci smo da se dosta piše o porodičnom nasilju, seksualnom nasilju. Koliko je zaista to u ekspanziji ili smo konačno počeli pričati o tim stvarima? Evo ovako, ja pošto se družim sa širokim krugom ljudi, imam puno kolega u Centru za socijalni rad. To što se priča, na primjer što su izašle u fokus ove priče i o tim seksualnim predatorima, to je jako uticalo na svest ljudi pozitivno na žrtve. U porastu su prijavljivanja seksualnog porodičnog nasilja, u velikom porastu, i to su vrlo opravdana prijavljivanja. Dakle, toga je bilo i ranije, ali pošto su ljudi izašli i pričali o tome, na neki način su ohrabrili druge ljude da se otvore o tome. E sad, ono što bi trebali da obrate pažnju, kako izveštavaju o tom porodičnom nasilju. To ne budu neki senzacionalistički stravičan zločin, raskomadano i ostalo, zato što onda i gledaoci doživljavaju na neki način traumu, jer sve to čitajući zamišljaju to i opet prolaze kroz nešto što im jako, jako može biti strašno. Hvala vam puno. Nema na čemu. Hvala vama. Čulafić, dakle, sve informacije možete naći na sajtu Biljana psihoterapeut biljana.rs. Hvala. Tako je.